Pozdrav moj dragi gmin, dobrodošli svi u novi video. Danas za vas imam nešto što sam radila i prošle godine, nešto što mnogo volim, a to je projekat koji se zove Pendant Palette, za one koji nemaju blage veze o čemu ja pričam i koji su prvi put na ovom kanalu. To je projekat u kom ja izaberem određenu paletu i onda nju panujem cijele godine, to je trošim je. I nije bitno da li samo da dotaknem pan ili da je skroz potrošim, kako god. Znači, o tome se radi. Poenta je da trošimo i da prolazimo kroz našu šminku, da se ona ne kvari, da se ne baca, nego da stvarno se igramo sa njom i da stvarno je koristimo. Znači ovako, ja sam prošle godine krenula taj izazov u... Kad je bilo? Pa mislim na samom početku godine, da sam odmah krenula, pa sam panovala one Beauty UK palete, pa čokoladnu, da, prvo sam čokoladnu paletu, da, panovala. Uglavnom tamo negde oko, kad je došlo leto, otprilike tu sam malo, znači nešto sam posustala, i onda ponovo sam se startovala na jesen i do zime sam, znači, panovala one Luxe palete iz Avona i šta znam. Tako da, stvarno mi je to bilo superiška iskustvo i obožavam to da radim i naravno da ću to da ponovim i ove godine. E sada, znači ovako, ja imam ovde jednu količinu u ovoj korpici paleta koje želim da potrošim. E sad ovako. Pored tome što hoću ove palete koje vam sada pokažem, znači to će biti sad novost, želim da potrošim je do kraja. Znači do samog kraja. Da, dobro ste mi čuli. I to će biti jako interesantno za mene i jako veliki zalogaj, jer nisam nijednu paletu do sada trošila do kraja, uglavnom sam uvijek samo kao da dodirnem pan i šta znam. E sada, postoje određeni broj senki, ne znam, one singles ili kvadovi ili šta znam, koje ću ubacivati u toku godine gdje ću samo da dotaknem pan. A ove ovde palete koje sam stavila, znači želim da potrošim do kraja i to će biti jako interesantno. Ovako, znači da krenemo. Prva paleta koja ima gomilu nekih šljokica gore, juče sam se nešto igrala i sve mi se isprosipalo. Prva paleta, da, to moram da kažem pre nego što krenem. Znači, uglavnom sam se vodila, ono što mi je bio glavni motiv i ono kao neki fokus jeste da izaberem palete koje su najstarije, jedne od najstarijih u mojoj kolekciji. Zato što gledajući mog idola, Pretty Pistol, 86, ovdje na YouTube-u, znači Cherish, koja je kraljica, znači panovanje, od koje sam ja sve ovo pokupila i naučila sve fore. Većinu, dobro, mnoge dolaze iz tvog sobstvenog iskustva, pošto svako taj si različit i panuje na određen način i različite stvari nam odgovara, jel tako? Uglavnom, kod nje sam gledala da je prošle godine radila neku stariju njenu paletu i ove godine isto ubacila jednu od najstarijih i stvarno ima smisla zato što posle dve godine otprilike senke kreću da se onako stvrdnjavaju jako i pigment kreće da se gubi. Stavit ću vam dole imam jedan video gdje sam radila rok trajanja šminke, koga interesuje, znači ko se zanima za takve stvari, koliko šta traje, od ruža do senki, do bronzera, svega, pudera, tako da ću, možete to da pogledate dole. Uglavnom, znači, to mi je bio fokus da izaberem, znači, sve ovdje u ovoj korpici da budu stvarno, dobro, ima nekih i novih, ali uglavnom su ove najstarije. I stvarno želim da ih potrošim i da uživam u njima. E sad ovako, prva paleta. Prva paleta koju ću da panujem jeste ova NYX Butt Naked Turn the Other Cheek. Ova paleta je... Ovu palecu dobila od mog dragog. Da. I stvarno je ovako. Znači, prvo ću da vam pokažem ovaj prvi deo. Ovaj prvi deo se sastoji iz ovih nekih, kako bi rekla, ajde, neke onako neutralne, nude, hladne varijante, manje više, nije toliko hladno koliko onako malo je pepeljasto sve to i ja sam najviše ove nijanse voljela da koristim za obrve i mislim koristila sam ih, koristim ih za obrve, naravno tipa ovo ili ovo ili ovo ili ovo ili ovo čak je savršen, znači u zavisnosti jel koju nijansu, koju mi je ten, šta furam u momentu,
To je nešto što sam koristila za obor i što mi je stvarno onako bilo baš ekstra. Ima ovdje gomila nekih neutralnih tipa ova, ova, kao neke base. I postoje ove neke bojice ovdje koje su jedna od mojih svakako omiljenih, a to su ove tople boje, znači zlatna i ove neke kao rose gold i šta znam. Tako da kontam da će biti ok i da mi neće biti teško da ove potrošim ovu paletu. Ne znam, vidjet ćemo, znači velike zaloge uzeti cijelu paletu. E sad, ono što u stvari najveći problem od svega jeste ovaj drugi deo palete. Ovdje imamo, znači, ovo je baš onako kao neko baby pink, malo movi rumenilo, ovo je koralno i ovo je kao neko ciklama, znači majko rođena, ovo je, znači ono, užas. Tako da, ajde još ta rumenila, Bože pomozi, ali ova tri gore highlightera, ja vama ne mogu da objasnim. Znači, evo kako izgledaju, znači, ne možete ni da vidite kako izgledaju, zato što totalno su onako nekako, fali im šljokica, fali im sedefa, totalno su brašnjasti. Znaš, onaj kao u onoj NYX-ovoj Conceal & Correct paleti, Highlighter & Contour paleta, ona velika, ona NYX. E, bukvalno tako izgledaju kao one gornje nijanse, znači skoro su nekako brašnjasti, šta znam, hajde još ovaj, Bože moj, ima kao neki sjaj, ali evo ga kad sve to promješam i pa ne vidite ni sad, znači bukvalno jako, jako slab highlighter, nema ni šljokica, nema ni šin, nema ništa, znači nema ništa onoga što očekuješ. Tako da to je ono što mi je stvarno, ne znam kako ću te highlightere i šta ću, da li možda da ih represujem pa da dodam neke šljokice unutra ili nešto, neki sede, nemam pojma, nešto mi tuži noza. Tako da, eto, to je to, znači ovo je prva paletica koju ću da pokušam da panujem do kraja ove godine. Zatim idemo dalje. Zatim ovako, izvadila sam gomilu ovih nekih Avonovih paleta, koje su, znači, praistorijske. Evo ga. Znači, ovo sam ja... Ne želim da gledam. Oh my god, oh my god. Dobro. Dobro. Polako. Jako sam nervozna i to je ono što sam pričala na Vinolando kanalu, lažna sreća YouTubera. E sad ću da vam prenesem moju emociju. Znači, proteklih 45 minuta se bukvalno jebavam s ovom kamerom koju je medena srušila, gdje ne rade dugmići, gdje ne radi autofokus i pol stvari ne radi. Prebacujem na ovaj laptop, onda neće da mi formatira karticu, kartica zajebava, onda moram na Windows, znači bukvalno zadnjih 45 minuta ja, znači, pripremam ovu kameru da proradi. Ajde da vidimo polako, udahnim, sve je to dobro. Ok, znači, ajde ovako, proćim ovaj kvad, pošto je sam ispao. Znači, ovaj kvad se zove, znači, True Color Attraction. Ovo je kvad koji sam ja ne znam, znači, još su ove okrugle ove sjenkice, onda znajte koliko je to u stvari matoro. Tako da definitivno mu je vrijeme i želim jednostavno da skupim hrabrost, da skupim fokus i stvarno da potrošim ovaj kvad do kraja. Znači, to je prvi kvad. Zatim, imamo drugi, ovo je True Color Pink Sands. Ovdje već imam neke ozbiljnije panove. Da, ovo sam već panovala u Nomad, ali fora je u tome što ću ovo morati da represujem, jer je ovo toliko, znači ne znam, možete da vidite, onako skroz skamenjeno i stvrdlo i onako, znači vidiš da bukvalno crkavaju sjenke, već se pozdravljaju sa ovim svetom. Tako da kad ih represuješ, onda onako malo ih osvežiš i bude jači ovaj pigment kad ih malo prevrneš. Tako da definitivno ću to morati da uradim, ali evo, čisto radi početne tačke da vidite, znači da stvarno već ima svuda panove i ovo sam ja ranije nešto panovao u nekom tagu, nešto se tu dešavalo. Zatim sljedeće je Metal Eyes. E, ovo je, oh majko mila, ovo je znači kolateralna šteta. Ovo sam ja nešto...
Znači, pazi, ovo je katastrofa. Pokušavao sam da izvodim ja sama ove senke, ali to je definitivno nije moguće. Znači, na kraju sam zvala Ivana i on mi je pomogao. To ćete vidjeti, bit će video o tome. Uglavnom, ove tri su ostale ovako nesrećne. U ovom mi je rekao, ajde da ih, da ih sredim i da ih potrošim. Zato što, pored tome što ove senke nisu stare, znači mogla bi još da čekam, ali definitivno me nervira da ako budu iskrivljene u ovom. Ne znam da možete da vidite, pazi ovo. Ovo je skroz, vidiš, ispada, tako da ovo će biti kao dodatni item. I još, znači, imam od ovih starih, je ovaj True Color Cocoa Dreams. E, ovo sam juče represovala. Ovo je također imalo ove, u stvari nije imalo panove, ovo je imalo samo ne onako kao dips, onako, znači one kao ne rupčage, što bi rekla naša Selvija. Ovo je imalo rupčage, onako kao neka udubljenja u stvari, nije bilo toliko potrošno kao ova malo prije. Tako da sam juče represovala i malo onako je došao odmah taj pigment sebi, stvarno su divne boje. Evo recimo ova i ova su mi stvarno predivne. Ne znam koliko će svetiti ova svetla, ovo je kao neki duohrom, a ovo je baš onako bronzana. Uglavnom, divna paletica, stvarno ono, radujem se da je potrošim, stvarno je matora i draga mi je i eto. Zatim sljedeća je True Color, Mystery se zove. Ovo isto ću morati da represujem, majko mila. Ovo čudo je zapeklo kao što ne znam, znači ultra giga mega. Interesantne su bojice, ne znam koliko ću moći ovu hladnu, ljubičastu vode, mrzim takve boje, ali potrudit ću se, stvarno ću dati sve od sebe i ova ide do kraja. E sad, ovdje imamo jednu isto maturu, ovo je bio neki limited edition iz Avona, zove se Arctic Goddess. Ova plava bojica ovdje je nešto najfantastičnije što postoje od plave. Ja mrzim inače plave senke, znači teget, gunmetal boje, azurno plave, bilo kakve plave, ja ježim za plave senke. Ne znam, znači i okej mi stoji, nije ni to čak problem, ali ne znam, jednostavno, nemam pojma, imam neku fobiju, ne znam, nemam. Uglavnom, ovo definitivno hoću da potrošim do kraja. A ove tri, ne znam, znači da li ću uspjeti, ono stavljam veliki znak pitanja, zato što ova se jako loše blenda, ova je jako tamna, ova je neka plava koju, ne znam, hladna, meni to ne stoji uopšte, ovaj tip plave. Tako da ne znam, za ove tri, ako uspijem da ih potrošim, super, srećna sam, ako ne, onda samo znači ovu plavu. Ali možda ako poludim, možda ću prvo na njih da se bacim sve, pa da ih ovim potržim, ne znam. Uglavnom, Arctic Goddess je posljednja Avon paleta koju utrošim do kraja ove godine i imam čak i još jednu paletu. Još, znači ja nisam normalna, znam, ali ne, imam još dve, pa ništa. Ništa niste čuli. Idemo dalje. Znači ovako, ovo sam dobila od moje drage Selvije. Ovo je The Buff paleta. Ovo je jedna od najlepših paleta koja sam ja ikad vidjela. Stvarno su divne boje. Selvija je skroz pogodila ono što se meni sviđa i ono što ja volim. I toliko mi je draga u srcu ova paleta. Znači, mislim da bi umrla da nešto zapeče i da se pokvari. Nema šanse i zato želim da potrošim. Ona izgleda ovako. Evo ga. Sve boje su fantastične. Znači, pokazat ću vam dve omiljene, naravno. To je zlatna i naravno ova bronzana. Jao, majko mila, koliko su dobre. Da li možete paziti ovu bronzanu? Kako je dobra, vidi ovo. Savršene. Savršene boje za mene. E sad, postoji tu jedna boja do dve koje mi se ne sviđaju. I ne znam da li ću uspjeti da ih potrošim, potrudit ću se. Znači, čisto da znate unaprijed, to je ova zelena. Ja u suštini jako volim te maslinasto zelene i ne znam, nemam problem da ih trošim. Međutim, ova zelena je onako vuče na taj neki kao gunmetal, plavo, siva, nešto. Tako je sva šmuljava. A ja ne volim sive senke, to me... Sivo mi je jako blizu sa plavom, tako da to izbegavam. Tako da ne znam kako ću ovu iskoristiti i ovu, da ova mi je isto. Ovo je kao neka brown, ali je na hladnoj, da ima jako puno sive.
Tako da ne znam stvarno kako ću ta, znači i ova. Da, evo, ove dve boje. Definitivno, znači ne znam kako ću te dve potrošiti, ali eto, potrojit ću se. Znači, ovo je In The Buff Natural Nudes, predivna paleta i radujem se. Volim je ovo pakovanje, njeno baš je super. I poslednja paleta koju želim da potrošim do kraja. jeste, naravno, Sunset od Slika. Ko me gleda, evo i ova ima istu šljokicu. Ko me gleda i ko poznaje moje make-up ukuse, zna da ja obožavam ovu paletu. E sad, fora sa ovom paletom je to što je ona već fino panovana. Znači, stvarno, nisam baš toliko luda. Ovo će biti mnogo lakše nego što izgleda, zato što stvarno ima jako puno napretka u njoj i kao što možete da vidite, već ima dosta pana. Ove godine nijanse, znači, ova i ova su ultra dipovane, znači samo što nisam dodirnula pan, tako da to neće biti toliki problem. U suštini ova crna je ova plava i ova ovde su najnekorišćavanije. Nisam ih toliko koristila, tako da sorry za ogledalo. Tako da eto, to će biti lako i u suštini kad ja to sve saberem i oduzmem, bit će to onako interesantno. Kažem, u toku godine, u svim mojim ovim project plan tagovima, finish 5 by 4th of July, šta već, nemam pojma, više ne znam nikako se koji zove. Znači, uvijek ću ubaciti nešto dodatno ili neki single eye shadow ili recimo nešto tipa, lupam sad ova, ne znam, Kiko eye, ova single, znači jedna senka koju ću teti, ne znam, da dodirnem pan, ili recimo ću uzeti još neku paletu pa ću reći recimo hoću dve ove ili tri dodatne senke samo da dotaknem pan. Kako, šta budem ukombinovala, znači i šta mi bude trenutno u tom projektu, u tom panu, i onda složit ću nekako boje da vidim ono što znam što ću hteti da koristim. Recimo, koristi mi se ljubičasta, onda ću uzeti neku ljubičastu pa ću hteti nju da odjednem pan, to je znači dodatna neka boja i šta znam. Tako da, ako ste mi razumeli, super, ako ne, svakako vidjet ćete u narednim videima. Definitivno vas zovem sve da mi se pridružite. Senke su ubedljivo nešto što je najteže da se potroši, definitivno, znači ono, zato što jako dugo traje i stvarno moraš da se redovno šminkaš i da redovno koristiš sve boje i da se ne plašiš boja. Znači, ova plava mi je, ovdje mi stoji ovako. Tako da, definitivno to savjetujem zato što je super osjećaj, zato što ćete se dobro osjećati kada znate da ste potrošili nešto za čega ste dali novac i zato što, ne znam, nekako ja ložim se, ja kad vidim praznu paletu, ja sam ono u orgazmičnom stanju, znači meni to prija mom mozgu, mom balansu, psihičko, nemam pojma, znači to mi je veliko zadovoljstvo. Uglavnom, ljubim vas puno, nadam se da ste uživale. Volim da mi prekine, po reči. U suštini, znači, kontam da ću napraviti presjek, ne znam, za nekoliko mjeseci ili za dva mjeseca ili šta već, nemam pojma. Trenutno sam ubacila čokoladnu Makeup Revolution paletu u ovaj sad tag u kojim, koji pan, znači ovaj Finish 7 by Spring, tako da tek tamo kasnije od toga ćemo vidjeti prvi update Pan Dead Palette. I u suštini, eto, to je to, like, share, subscribe, ostavite mi dole komentar i vidimo se u sljedećem videu.